Dragi građani istočne Srbije, dobro vam veče. Pred vama je večeras magični Svetozar. U ovoj novogodišnjoj noći vidjet ćete trikove koji će da vas obore sa stolice. Za početak čuveni trik nestajanja. Pred vama je jedna pljeskavica teška 300 grama psećeg porekla i učinit ćemo da ona sada magično nestane. Ta-da! A sada, magična transformacija. Sada ćemo jednu partijsku knjižicu da pretvorimo u nešto drugo. Imamo ovde nekoliko. Da odaberemo ovu koja više nije na vlasti. Nemojte da zoomirate. Prava je. I preko nje stavljamo jednu salvetu. I vidite da se ova partijska knjižica pretvorila u jedan prepun novčanik. A sada trik sa nestajanjem jedne prave pravcate osobe. Učinit ću da neko od vas nestane i postane nevidljiv za sve nas. Ili ima neko iz publike? Ti, gospođice, dođi. Kako se zoveš? Branislava. Branislava je, kao što vidite, prava žena sa nekim veštačkim delovima. Ali je od krvi, mesa i limfe i ona tu postoji i sada će magično da postane nevidljiva osoba. Tako što će da pročita čuvene magične reči. Brankice, izvoli. Ako se ne vidimo, srećna nova godina. Hvala. Ja sam završila fakultet sa prosekom 10 i hoću pošteno da radim. Jel vidite? Ona je postala nevidljiva. Ili su to magične reči i nje sad nema. Ta-da! A sada trik sa kartama. Za to je magičnom Svetozaru potreba neko od vas. Recimo, snimatelj, može? Hoćete vi? Hoćete vi, gospodin, dođite. Izaberite jednu kartu, bilo koju kartu. I pokažite je publici. Sada je vratite u špil. A sada karta. Da li je to ova karta? Nije. Probat ćemo ponovo, nove su karte. Evo, ova karta. Da li je to ova karta? Evo, ova karta. Ova. Ova. A sada tri koji sam nazvao pogađanje pevačice. Neko će da peva, a ja ću da pogađam. Da li ima dobrovoljaca? Recimo vi, gospođice. Vi delujete kao da znate da pevate. Savršeno.
Mikrofon je vaš. Vi pevate, ja pogađam. Izvolite. Čuvala me mama za velike stvari, čuvala me mama za lepi svet, a ti bi samo da me kvariš, za šta ti pada na pamet? A sada, dragi gledalci televizije Bor i Timočke krajine, poslednji trik za večeras. Trik koji je magični Svetozar nazvao trik sa parama i sa nestajanjem. Dve stvari koje su u životu uvek vezane. I za to mi je potrebno 500 dinara. Da li ima neko? Vas dvoje.